Ušmrkuješ pomalo, a? Molim? Šmrčeš, kažem. Da. Od kad? Ne znam. Nemoj da zajebavaš gospodine inspektora! Možda biti hoćeš, ne znam. Čovječe, pusti, mani me. Pitam za koga? Alo, čovječe, ja sam Isus. Isus, znaš ko je Isus? Ovaj prah je pronađen u tvom džepu. To je koka. Tako oni sa mnom, gospodine inspektore. Čim ga uvatim da nešto muva, on počne se pravi blesav. Kokain, stari. Skupa droga. Droga za gospodu i biznismene. Šmrčeš li je li prodaš? Kome? I od koga si je dobio? I, izvinite, gospodine inspektore, odavno sam ja primetio da kod njega nešto nije u redu. Šta ste primetili? Pa najprije te nozdrve velike, kao konjske. Čim kod nekog primetite konjske nozdrve, znajte da se taj nasiso koke ko usisivač, a onda nervi propali. Moj će baciti sa trase. Tamo, sram te bilo, nervi propali. Neće poznati bacaš terase. Ja sam na olimpijadi učestvovao kao bacaš na terase. Koga ja bacim terase, taj je gotov. Ponašanje nekontrolisano. Odjedan put počne da se dere i da vređa. Praš kući, mali, da budeš dobar. Pa šta sam vam rekao? Ti si odrasto. Jer ti da si odrasto, ne bi bio 1,11 m. A na šta ti ličiš sa tim konjskim nozdravama? Dosta! Izvinjavam se. Vodite i njega. Ti nisi nigde odrasto. Ma kako da ne, kako da ne. Vrećeš u paklo. Ma da bave, da bave! Samo si ti pametan, inspektor i klub! Ama, prestanite već jednom! Izvinjam se. U buvaru! U buvaru s njim!